Tako, jesam seljak. Ne veze. Jedna od ovih stvari... Sakšni osmijeha, sine. Sakšni osmijeha. Jedna od ovih stvari je bilo... Kaže Josip Pejaković priča meni o nekom tajkunu. I joj gledam. Kaže, ima neki tajkun. I danas je moderno da imate svi ljubavnicu. Jer kakav si ti frajer, kakav si ti Mostarac ili Mostarka, da nemaš ljubavnika ili ljubavnicu? Pravo si rekao. Ne čujem vas. Pravo si rekao. Izvini, sine, halo, izvini, sine. Ti imaš više oko crkve i oko džamije nego što... No. Što će reći ovi drugi? Čekaj, samo da stavim sako majke. Pokle njega, jel? Dobro. Kutovac! Kale, ja sam treba koji za ovoga tajkuna. Danas je moderno da imate svi ono, naš ljubavnike, ljubavnice i ostalo. I onda on priča po onome svom jeziku i ostalo, kjeri. Svi su danas tajkuni. Puni ko brugor, ali nemaju pameti ni sekunde. Jebe mi mater u usta. Crkni te osmijeha, što ću ja, ali tako ti. Oni plaćaju struju, plaćaju sve, a samo vi nemate, samo vi držćete kad struje dođe. Ali kaže on za ove tajkune. Kaže ovako, ko ja doveo onu ljubancu. I doveo ja kare onaj, neđe daj da izbineš ono srećom učnim. Vidnije, šta smiješ? Da je srećno učni. Kare, ja doveo nju tamo. Kare, ona je meni tamo na recepciji. Kare, daj lišnu kartu. Kare, ja dam mu lišnu kartu. Kare, on, aha, dobro za vas, ali kare, daj za nju lišnu. Što će njena lišna? Što će njena lišna? Što će njena lična? Pa kare, eto, moramo mi to po pravilu i po zakonu i po ovome i ono... Ko daj njenu lišu? Što će njena lična? Ako sam ja rekao, evo, moju, i tako je. Kad ovaj zabalio na recepciji, kaže, daj i njenu ličnu. Ma neš njenu ličnu! Što će njena lična? Kare, mora, po zakonu je. E, kare, jebem ti zakon, taki, kare, kad se ovaj hotel mora zvat motel. Pa mora se i ona murva zvat motel. To, to, to,